Dobro večer i veliki pozdrav svima. Hvala što ste sa nama. Kao što vidite, za početak sam sam. Srđan bi trebalo da se priključi kasnije. A naravno, evo nas, pratimo utakmicu, odnosno uključili smo se i pre početka utakmice Partizan-Bayern. Večeras u Euroligi, kao što znate, prva utakmica bez Željka Obradovića na klupi, a po svemu sudeći bit će i bez Ostoje Mijailovića u dvorani, s obzirom da je upravo najavljeno da i predsjednik KK Partizan neće biti u areni, tako da eto, to je najnovija informacija. Također od Sokoljić, trener Partizana koji će voditi ekipu večeras, odlučio je da Murinena i Bošnjakovića ostavi van tima. Dakle, njih dvojica neće biti u kombinaciji za sastav. Znate da je Carlik Jones također povređen, ali vraća se Arijan Lakić, odnosno bit će na raspolaganju treneru. Sve o svemu, eto, malo i ograničen roster, što bi se reklo. Zašto i kako, vidjet ćemo već. Pozdrav svima koji ste se već nakačili i hvala što ste sa mnom, odnosno sa nama, jeli? I pretpostavljam da je lepše u društvu ispratiti sve ovo, to svakako. Pre svega da kažem da je situacija ispred arene bila onako pomalo i ne znam kako kažem, kao nešto kao sahrana neka, otprilike tako. Vidno manji broj ljudi nego što je bilo ranije utakmice Partizana, to je činjenica. Jako veliko prisustvo policije i obezbeđenja. Navijači su pokrenuli neku akciju da dođu sa slikama Željka Obradovića u arenu. One su im oduzimane od strane što žandarmerije, što obezbeđenja na samom ulasku. Tako da neki su uspeli da ih provuku i unesu, neki imaju i majice sa likom Željka Obradovića. Ono što je zanimljivo to je da kada su prvi put istrčali košarkaši Partizana na teren, da su doživjeli zvižduke od strane navijača koji su tada već bili u areni, tako da eto, i to dokazuje onu napetost. Naravno, počelo je i vređanje predsjednika Mijailovića sa tribina, čim se skupilo malo više ljudi u dvorani, a ono također što je primetno je užasno jako ozvučenje u areni, odvrnute muzika, ono što se kaže do daske, bukvalno kao da se ne bi čulo navijenje sa tribina. U međuvremenu je stigla vest iz Atine da je utakmica Olympiakos Fenerbahče odložena. Jako je nevreme u Atini, počela i da prokišnjava dvorana Mile i prijateljstva, što i ne čudi s obzirom da je pravi potop i sve oko dvorane onako poprilično potopljeno, baš veliko nevreme, i onda su organizatori jednostavno rekli da ne postoje uslovi da se odigra ta utakmica, tako da je ona za sada odložena. U međuvremenu su počele da se pojavljuju i razne priče što se tiče i Željka Obradovića i njegovog naslednika na klupi Partizana. Imamo priču pre svega da ga je zvao Panathinaikos, to je isto priča koja je stigla od grčkih kolega iz Atine, da je Panathinaikos već uputio ponudu, sa njima je naravno osvojio 5 titula, tako da ne treba da čudi sa njihove strane ako je slobodan, da ga Grci ponovo zovu, a sa ove naše strane, što se tiče Partizana, Pablo Laso je jedan od onih naravno koji su u igri, i Joan Peñarroya također, koji bi trebalo da je navodno dobio ponudu. Kažem, opet to su sve glasine ovako koje kolaju, kako kažu, beogradskom košarkaškom čaršijom. Ono što je izvesno je da Trinkieri neće da se vraća, bar ne za sada, u Beograd i na klupu crno-belih, tako da očigledno da su sada Španci glavni, da kažem, u igri što se tiče preuzimanja crno-belih. Neko je rekao, samo da vidim, Džomla Drams kaže: Aco, da li ti se promenilo mišljenje o Veljku Paunoviću? Pa nije trenutno, evo, pošto nije još počela košarka, pa da iskoristimo samo to. Danas je Veljko Paunović zvanično i potpisao novi ugovor, odnosno ugovor sa Fudbalskim savezom Srbije i bit će selektor do 2030. godine. Tako da, eto, to je ono što je nova vest. Sad ono što svakako nije
pozitivno u cijeloj priči je samo način na koji je to urađeno, kao što znate ranijih godina i svih puta kada su dolazili novi selektori, uglavnom je to bila onako i da kažem neka prigodna ceremonija, s obzirom ti dolazi novi čovjek koji će voditi, evo u ovom slučaju 4 godine, 4,5 godine našu reprezentaciju, pa se tu napravi mala svečanost, pa jeli, ipak javnost želi to da isprati i da vidi. Međutim, sada ništa, sve je urađeno tako reći u tajnosti, u režiji Fudbalskog saveza, onako među njima samo u savezu, puštene su naravno fotografije na društvene mreže i to je to. Nema razloga po meni da se radi tako i nije to pravi način, ali dobro. Pre svega zato što su svi i dalje dobro raspoloženi prema Paunoviću, on je odradio koliko je mogao u ove prve 2 utakmice koje je vodio, protiv Engleza se nije obrukao, mislim da smo odigrali onako jednu korektnu, da kažem, utakmicu protiv takvog protivnika. Nije bilo sjajno protiv Letonije, da se ne lažemo, ali takav je bio trenutak, posljednja utakmica kvalifikacija, ima i dosta povreda i tako dalje, sve u svemu to nije ništa negativno bilo, ostvarena je pobjeda i to je to, zaključili smo te kvalifikacije kako su zaključili, naravno ne Paunovićevom greškom, prema tome nema razloga skrivati ga od javnosti i izbjegavati pitanja javnosti o stvarima koje interesuju ljubitelje fudbala. Pre svega, eto, da kažem i da se čuje na koje igrače računa u budućnosti i tako dalje, opet kažem, bez bilo kakvih negativnih konotacija, s obzirom da je čovjek tek došao i da u ove 2 utakmice ništa nije ni mogao da uradi nešto preterano značajno. Da, svakako, evo što kaže Veljko Stević, najbitnije je Veljko potpisao pa da pokuša posloži ekipu do početka kvalifikacija za Euro, koje su već na jeseni, bit će također skraćene, uslovno rečeno, u svakom slučaju neće se razvući ono po 2 godine, kao što inače biva, tako da nadamo se da će ipak biti uspešan. Bitno je da se vratimo, jer stvarno kada ne bismo išli sad na svetsko, kao što ne idemo, pa onda još i na Euro sledeći, to bi već bilo malo, da kažem, previše. Evo, ja pratim ovde ovaj prenos Partizana, pa su se konačno uključile kamere i u areni. Naravno, kažem, pratili smo sve što se dešava na licu mesta, dosta tog skandiranja, napeta atmosfera, oduzimanje tih slika Željka Obradovića, vređanje igrača Partizana, zvižduci u stvari, ja da ne kažem vređanje, zvižduci njima, a vređanje predsjednika popularnog Limara. Napunila se arena, u svakom slučaju dosta je ljudi, tako da trebalo bi da bude dobra atmosfera. Sad što se same košarke tiče i koliko mogu igrači Partizana da pruže, nadamo se da mogu, to je svakako teško u ovoj situaciji, ali šta da se radi. Ono što je zanimljivo je da Bayern ima jako loš napad, ja mislim drugi valjda najgori napad u Euroligi, međutim ono što znaju to je da šutiraju trojke, šutiraju ogroman broj trojki, ako i nemaju neki procenat u šutu, ali šutiraju ogroman broj trojki i na taj način, ako ih krene, mogu da budu izuzetno opasni. Evo to koje predstavljanje igrača Bayerna. Evo i ovo JM što kaže, nije velika šteta što Željko otišao, nije imao rezultate kako smo očekivali. To se i dalje vuče, ta, da kažem, priča da li je Željko trebalo da ode ili nije, odnosno da li je svojim rezultatima zaslužio da još uvek ostane. Znate i sami da je dao intervju, odnosno ko ne zna, eto da spomenem i to.
da je dao intervju i to je takođe malo onako nekorektno u smislu da je dao intervju praktično samo za jedan YouTube kanal koji prati Partizan, opet nije izašao pred sve novinare da ga pitaju ono što javno želi da zna, već je sam rekao ono što je hteo da kaže, ali dobro, šta se radi. Ogromni zvižduci igračima Partizana, od praktično cijele arene prilikom predstavljanja ekipe i zvižduci nesrećni. Sada ima da će se peva. Hoće. To hoće. Da volim crno-bele, naravno, odjekuje arenom. I svi koji su uspeli da unesu slike Željka Obradovića podižu ih sada i bukvalno su tribine preplavljene fotografijama Željka Obradovića. Da, nije ispunjena arena do poslije mesta. Definitivno ima manje ljudi nego što ih je bilo prethodnih utakmica. I pored rezultata kakvi su bili, jeli, da se ne lažemo. Sad ono što je Željko pričao ovo u prethodnom obraćanju javnosti ili poslednjem obraćanju javnosti, ta njegova izjava koja je snimljena, postoji par nekih nelogičnosti, s obzirom da sam ja išao sa njima u Dubaji na prvu utakmicu Evrolige, znalo se da idu Fly Dubajem smo leteli i znalo se da lete kompanijom koja ima jako ograničen broj mesta u biznis klasi. Čak je delovalo da nisu baš na vreme ni rezervisali te karte koje su inače rezervisali, kao da nisu znali kada je to putovanje, a drugo svakako nije bilo mesta za sve igrače u biznisu i tu bi morali da se dele. Ili bi taman stali ovi svi najstariji, a par mlađih da ode nazad. Čudno je samo da Željko kaže kako nije znao da nema biznis klase ili da nema dovoljno mesta u biznis klasi, s obzirom da je Partizan i prošle godine išao u Dubaji, isto tako, tako da to nije ništa novo. Ono što je najviše čudilo iz tog celog obraćanja njegovog je ova priča o odlascima i dolascima igrača bez njegovog znanja i to što je rekao Željko posle da je čuo za to tek kasnije, što je prosto neverovatno. A opet i kada je saznao zašto nije izašao pred navijače Partizana, zašto nije rekao kako stoje stvari i šta se još tada dešavalo. Već se sve krilo i guralo pod tepih. Evo, Vahid Sakanović kaže, ćaćizam, da. Ne, da, intervju u rukavica malo, a Miloš Keković kaže ne može da sluša ovaj ćaćizam, izvini Vahide. Da, intervju u rukavicama i drugo što kažem, tačno sa tim narativom neki koji
koji je ono iz Željkovog naravno ugla, ali opet je jako, jako indikativno to što nije izašao pred novinare. Znači da se postavljaju pitanja ova koje navijači žele da znaju. Željko je ispričao samo ono što je on hteo, a ne što žele da znaju i navijači. Utakmica je počela, dobra je atmosfera za sada, mislim u smislu nema incidenata. Znate da je bilo priča čak i o eventualnom prekidu i o incidentima na utakmici i tako dalje i tako dalje. Bilo je čak nekih najava onako ozbiljnijih kao čekamo da nas izbace iz Evrolige i tako dalje, ali na sreću za sada ništa od toga. Milton, Marinković, Brown, Pokuševski i Bruno Fernando. Eto, Bruno Fernando, dakle prvi put starter za Partizan. Nema pogodaka za sada. Todor Kabić kaže, ostaje napredan je postavljen u Partizan da ga uništava koliko može, kao i u fudbalskom klubu. Željko je sve rekao i nije mogao da trpi više. Gile šampion kaže, izviždani svi živi, aplauzi i ovacije dobiše samo Izeja Majki i Lučić. Evo prvo koša za Bayern, posle koliko 4 napada sa jedne i sa druge strane. Steva 781 kaže, ovi na ulazu odradili ozbiljan posao, uneli su samo 2-3 fotografije, a Obradovićevo oglašavanje je bilo nisam ja, majke mi ostaje. Brown je postigao prve poene za Partizan, 2-2 je i odličan lob za Fernanda i evo Partizan vodi 4-2. Neko je rekao, mislim, to je bilo interesantno. Vratit ću se na obraćanje još malo. Željkovo. Neko je rekao zanimljivo to, brzo će se ovo zaboraviti. Kako god da je, evo trojke, ja mislim, za Bayern. Jeste, 5-4. Ono što je neko rekao, to je da će se brzo zaboraviti ovo. Kako god da je sada osjećanje i gneva i besa i tako dalje, međutim, što kažu, utakmice idu dalje, Euroliga ide dalje i mora, sa jedne strane mora i da se igra, znači ne mogu da se izbegavaju te obaveze, sezona teče, jeli? A sa druge strane priča je očigledno završena, u smislu da Željko je otišao i neće se vratiti i to je to, za sada naravno. Prekršaj Marinkovića, 8-4 za Bayern. Da se vratim na ovo Željkovo obraćanje. On je rekao utorak uveče da je podneo ostavku, da je u sredu, odnosno odlučio tada da podnese ostavku i da je u sredu ujutru saopštio to Mijailoviću. Dogovorili su da se objavi sutradan, međutim kao informacije brzo kruže, već su krenuli bili da ga zovu i onda je, evo, time out za Partizan, s obzirom da je 11-4 za Bayern, 7 razlike posle par minuta igre. I onda, pošto se to sve, da kažem tako, ubrzalo što se javnosti tiče i glasina koje su krenule da kruže, Željko je rešio da se oglasi istog dana. Jedino što je Ostoja tražio, to je da bude napisano da je neopoziva ostavka i Željko se složio, tako da eto, sad tu je malo i Željko ispravio tu priču, pošto je bila priča da je to navodno sam Ostoja ubacio. Da li je ubacio sam ili nije, ali u svakom slučaju Željko kaže da su to dogovorili, a nakon dolaska u Beograd i onog dočeka na stadionu, na aerodromu,
dobio je poruku od Ostoje da je bila sednica upravnog odbora i da oni ne prihvataju njegovu ostavku. Zvali su ga na razgovor, Željko kaže da je bio dosta iznenađen zato što je već podneo ostavku i razgovarao sa Ostojom i da su se praktično složili bili oko svega toga, pa se pitao šta se to promenilo u 24 sata, a onda se okrenuo na dešavanje u klubu u prethodnim mesecima, pa je rekao da letos neke stvari nisu bile normalne, kako kaže, u funkcionisanju kluba. Dodao je isto tako da prvi put govori da je Savić radio bez ugovora, što naravno otvara pitanja zašto je tek sad to rekao i zašto nije to rekao ranije. A glasine da je on podneo ostavku tako brzo kruže, znači kada treba može odmah sve da se sazna, a kada ne treba onda se niko ne oglašava. Iznenađen je bio da Brandon Davis ide iz kluba, iznenađen je bio takođe da Dilan Osjetkovski dolazi, rekao je Ostoji da on nije igrač za Partizan, dok mu je Ostoji odgovorio da je on već potpisao ugovor i da je to završena stvar, što mi je opet totalno neverovatno, mislim, naravno. Igrači su se ispovređivali, odnos Ostoje i Zorana Savića je bio sve lošiji, konstatovano je bilo da igraču treba petica, molio ih je da ostave Aizeju Majka, petice nije bilo, došao je Bruno, ali zbog toga su morali da otpuste Nilikinu, onda su se povredili Carlik Jones i Shake Milton, igrali bez playmakera i tu je u suštini već, ajde ne budem grub da je Željko pogubio konce, ali tu je očigledno već došlo do velikih problema. Još jedna trojka za Bayern, sada je već 14-5. Došlo do problema na relaciji Ostoja Željko i sastav tima i sve ostalo. Iz Dubaja, usledila je ona turneja po Australiji, znate i sami, meni je nekako bila logika da se oni vrate iz Australije u Dubaji, s obzirom da ih tamo čeka utakmica, insistiralo se da se, to sad ja govorim, to Željko nije rekao, insistiralo se da se vrate na timsko slikanje, taj takozvani Media Day u Beograd, da odrade to u Beogradu i onda da posle par dana idu za Dubaji, što je totalno suludo zato što u isto vreme Dubaji imao u Dubaju svoj Media Day i bez nekog većeg problema to je moglo da se organizuje u Dubaju samom, tako da se spreči to putovanje tamo vamo i ovo na šta se Željko osvrnuo što se tiče aviona i te biznis klase, to je po meni totalno prvo gluposti uopšte da niko tebe iz Evrolige ne tera da ti radiš Media Day u Beogradu. Znači, to pod jedan. Pod dva, svaka logika kad već dolaziš iz Dubaja da možeš da presedneš, odnosno odsedneš u Dubaju, odradiš Media Day, odradiš utakmicu i onda se vratiš u Beograd. A ne da letiš skroz do Beograda pa se odatle ponovo vraćaš nazad u Dubaji. Mislim, ludnica totalno. Ko je to smislio i kako je Željko to dozvolio, to je posebna priča. Odmah posle utakmicu u Dubaju ekipa je krenula nazad i to da bi igrali utakmicu sa Milanom, koji inače igrao sa Zvezdom, pa je ostao u Beogradu, tako da oni nisu ni putovali, naprotiv, bili su odbani i bili su tu. Željko je tražio čarter da se organizuje, rečeno mu je da nema novca, što je logično, nije baš jeftin let iz Dubaja, da se ne lažemo, kaže, tražio je biznis klasu, rečeno je da ne postoji, a kad smo ušli u avion videli smo da ima, što je opet apsurd totalno, a traženje biznis klase to je mogao traži 3 meseca ranije kad se saznao raspored, a ne pred samu utakmicu ili pred sam let. Kaže, nisam znao koji su razlozi da navijači reaguju protiv predsjednika, zvao sam ga 5 minuta posle utakmice, nikada mi se nije javio i od tog trenutka nemamo nikakav odnos. Te kada smo ušli u problem sa povredama imali smo zakazan sastanak i Željko na kraju kaže neću nikada napadati igrače i reći nešto protiv mojih igrača.
što je možda slučaj u njegovim mislima, ali inače naravno nije tako. I to ne jedno. Ali, eto, tako da onako dosta nekih nelogičnosti i u obraćanju Željka, ali šta da se radi. Tako je, kako i kažem da neće... Pokus se povredio. Pokuševski je ostao dole, samo da imamo prilikom skoka. U doskoku mu je isklizlo koleno, proklizala mu je noga i kao da je koleno stradalo, navijači se hvataju za glavu. Odmah je, kako je pao na parket, tako je zvao sa klupe da dođu. Delo je da... Nadamo se da nije teška povreda, ali najgore ovako kad se povrediš sam, zato što je on bio pod našim košem da uhvati jednu loptu, imao je dvojicu igrača oko sebe iz Bajerna, ali niko nije išao na njega. Previsok je on za to i evo ga, diže se. Evo da imamo da li može. Pa ne baš. Ne baš. Ne može se osloni na nogu, iznose ga sa terena. Malo hramlje, malo ga nose, evo. Opet ide skandiranje Obradović Željko. 16-7 inače za Bayern. Tariq Jones zakucavanje za 16-9 za Bayern. Ne prestaje navijanje Obradović Željko u areni. Mnogo bolje u skoku Bayern. Lučić zakucava 18-9. Ma nema veze što me pljuje ovo što kaže S. Milošević. Nemam ja problem da me pljuju ljudi, ja stvarno se trudim da pričam realno kako jeste i kako bi da kaže kako to može se razume. Sad, ako neko ne želi da gleda realno, onda naravno može da gleda to drugačije, ali realno gledano ovako, evo, kažem kakve su stvari. Ima naravno, da ne kažem samo, nije Željko, ja sam se osvrnuo na Željkovo obraćanje, a ovo gostuju neću ni da komentarišem, niti da pričam nešto uopšte o njemu, bukvalno to znate i sami zašto je tu i kako je tu, koga je postavio tu, tako da tu nema šta, on je čovjek zadatka i to je to. Nema veze, hvala na podršci u svakom slučaju, nema. Nije, pazi, evo ovo JM što kaže, Aca jedni kaže ono što mislim, kad mi neko odgovori šta je uradio Željko u drugom mandatu, baš me zanima. Nije poenta šta je uradio, možda bi on uradio nešto. Pri tome bio je sa onim Realom, onom serijom, bio na korak od Final Fora i ko zna šta bi tamo bilo. Možda bi sve ovo bilo skroz drugačije da se nije onako završilo kako se završilo i sa kaznama i tučom i svim ostalim. Ko zna šta bi bilo. To stvarno ne možemo znam. Znači, možda bismo pričali i bajke, možda bi bila i titula u Euroligi. Ko zna? Znači, to ne vredi. Da su se malo pogubili konci, pogubili su se, ali mislim da tu ima veliki udeo i uprava. I ovi loši odnosi uprave. Ovo što je Željko izneo kao loše odnose. Meni jedno što smeta tu u celu te... Mene ne čudi da su loši odnosi bili. Pa ne može, ja kažem, čovjek zadatka, pri tome znamo svi karakterno kakav je. Da ne lajem sad. Mislim na Ostoju. I sigurno da Željku nije bilo lako. Postoje i one... Šta nije bilo? Nije bilo, mislite, plasmana. Pa dobro, nije bilo, ali kažem, problemi su očigledno bili onako
dublji, ne u smislu Željko ne zna košarke, nego su očigledno bili na ličnom planu, unutar uprave, da kažem, rukovodstva kluba, dovođenje igrača, menadžeri se naravno pitaju ko je s kojim menadžerima radio, dovodio igrače sa ili bez Željkovog Amina i tako dalje i tako dalje. U takvim uslovima tebi kao treneru, kogod je trener, Željko ili Žika ili Aca ili JM, nebitno. Teško je da radiš, je nemoguće da radiš. Ako ti ne možeš da isplaniraš ništa i ako ti dovode igrače koje ti nisi hteo i tako dalje, to je vrlo nezgodno. Sad je ima i Željko tu putera na glavi, da se ne lažem. Ona pre 2 godine kad je otpustio ceo tim, znači bukvalno sve igrače koje si pri tome ti doveo. Znači to, ja stvarno, evo se ne sećam kada je airball Bayerna, ali je 18-11 i dalje za njih, 2-25 do kraja prve četvrtine. Ja se stvarno ne sećam slučaj u Euroligi da je neka ekipa otpustila ceo tim, osim ako se klub, da kažem, gasio ili su imali neke žestoke finansijske probleme ili tako nešto. Nije bilo takvi slučaj. Ali opet, evo, ako gledamo sada ovo poslednju sezonu, kraj prošle sezone, početak ove sezone, kako već, očigledno je tu došlo do te kulminacije nekog, šta ja kažem, nezadovoljstva i nefunkcionisanja u samom vrhu kluba i da je to ostavilo velikog traga na celu ekipu, na Željka, na funkcionisanje uopšte cele ekipe i tako dalje. Zvezdute stvari, mislim, ali šta se radi? Možda je Željko pocenio, kako kažem, okruženje i sve ovo što ga čeka u Beogradu. Jer on je u Feneru, recimo, imao ogromnu podršku. Oni su jednostavno bili rešili, s obzirom da im je išlo loše u fudbalu, a basket je dobijao na popularnosti i tako dalje. Oni su rešili da jednostavno da ulože velike pare u Vašington, pogađa trojku za Partizan 18-14. Minut 50 do kraja prve četvrtine. Ja, užasno tek, pa jeste, mislim, ovo su ipak ekipe sad na tabela, da se ne lažemo, plus, evo, kažem, rekao se sa Bayernom, jedna od ekipa sa najlošim napadom u Euroligi ovogodišnjoj, Partizan u ovakvom momentu, u kakvom je, dakle, ne može da bude dobra utakmica, mislim, i atraktivna, što se kaže. Dosta je bilo promašaja, bilo i airbolova. Ne znam gde se stao, negde. Fener, da. I on je dobio budžet i dobio pre svega apsolutnu podršku predsednika kluba. I bukvalno ono, šta god Željko da... Ne, Ostoja nije na tekmi, rekao sam. Nije hteo da dođe u arenu. Ne može on to da istrpi. A predsednik kluba, 18-16. Za Bayern još uvek, ali evo, Partizan mini serija 5-0 i prilaz. Predsednik kluba koji ne sme se pojavi na utakmici svog kluba, šta dalje da pričam? Rekao sam ja samo da ne bude zabune kod ljudi. Rekao sam još u prošlom podcastu, zemlja u kojoj ostaje na funkciji, a Željko odlazi sa funkcije, je zemlja piši propala. Ako gledamo kompetentnosti u obavljanju svog posla i ljudskim kvalitetima, naravno. Tako da tu stvari budu jasne, a to što ja, da ne kaže kritikujem Žeka, možda i sam bih rekao da je to prejaka reč, nego samo što se osvrćem na neke njegove poteze. Ali dobro, mi smo navijači pa imamo pravo da kritikujemo venda po nešto što nam se ne sviđa ili što mislimo da bi moglo bolje, eto, bukvalno to.
Dosta se utišala sada arena, kao da čekaju da vidi šta će da bude. A zašto zvižde svojima? Marko Mirković pita. Pa zvižde zato što je i Željko naveo da je bilo neki problema sa igračima, a svakakve glasine kolaju u vezi samih igrača koji su u Partizanu, njihovom odnosu prema Željku, ponašanju prema obavezama i tako dalje. Znate, nije slučajno Partizan tu gde jeste na tabeli Evrolige, da se ne lažem. Evo šanse Partizana za izjednačenje. Kalatis bacuje napolje, Washington prolazi, ali ne pogađa polaganje. 45 sekundi do kraja prve četvrtine, 18-16 za Bayern i napad za Nemce. Bonga pravi faul. Jeste bio faul i vuku ga za dres čak, tako da... A to što se tiče zviždanja našim igračima, to mi je isto priča Zabadi pa vladaj, jeli? I Ostoja puštao bombe o dešavanjima u klubu, reakcijama igrača i tako dalje i tako dalje, verovatno isto iz tog razloga. Eto, nisam ja kriv, evo šta rade igrači. Najbolje kad se zavade jedni među drugim. Pa jedino ako je došao kasnije, ja ga nisam vidio. Srki ima neke obaveze, nije ovo bilo planirano uopšte da radimo, pa je nešto isplanirao, trebalo bi valjda do 10 da dođe, tako. A sad vidjet ćemo koliko bude interesovanje, kako bude utakmica. Ja sam i mislio da se uključimo na početku, da imamo da je sve okej, što se kaže, i kakva je atmosfera i da to malo iskomentarišemo i prvo poluvreme. Sad ako bude što se rezultata tiče sve jasno, onda ne bismo ni ostajali dalje. Evo, kraj prve četvrtine, 20-16 za Bayern i njihov napad, ako mogu da odred. U zvuk sirene 22-16 za Bayern i ponovo zvižduci cele arene kako se završila prva četvrtina. Tako da, eto, vidjet ćemo, ili ostajem i ja, pa će doći Srki, ili ću i ja da pobegnem. Sve zavisi kako bude sada, evo druga četvrtina, da vidim. Ako bude neka katastrofa, onda nema šta dalje da pričamo, tako nam i kako nam. Treba da imaju sad sa Pukuševski, stvarno jako, jako nezgodno, bukvalno u doskoku je onako, kažem opet, bila su dvojica igrača Bayerna oko njega, ali ni sa jednim nije imao kontakt, pošto najviši je bio i lopta se odbila dalje od koša iza njega, tako da ga niko nije dirao, on je doskočio, proklizala mu je desna noga i očigledno da je koleno stradalo, sad koliko je stradalo, to ćemo da imamo. Jeste, ovo Šonzi Bank što kaže, otišao je za sada, sad plakati i pričati o tome, a celu sezonu baciti je dijagnoza. To je ovo što sam i ja isto bio rekao, u smislu ne možemo mi sad, sezona ide dalje. Svidelo se to nama ili ne, mislim, nema mi šta da pričamo. Neće se Željko vratiti, to je sigurno. Mislim, možda je prvog dana još i bilo neke šanse, ali sada ništa. Svakakvih majici ima po areni.
Vidjet ćete već na društvenim mrežama, da ne bude ovdje da puštamo pa posle da nas apse. Evo, počela je druga četvrtina, 22-16 za Bayern i napad za Partizan. Kalates ne može da pogodi trojku, otvorena trojka, ali kratko. Ne znam, deluje mi ono bukvalno kako se Poku povredio da smo pali. Gubi Bayern loptu sada i Partizan ponovo ima šansu da, što se kaže, uhvati priključak odmah. Odlično utočavanje. Super asistencija Kalates za Washingtona. Pa to je meni isto najveće pitanje, ovo što kaže Jema. Zašto Željko nije davao šanse domaćim igračima, to svi komentarišu, zašto nije stvarao igrača koji će igrati za reprezentaciju kao Dule, zašto nije postojao nikakav talent. To se potpuno slaže. Ponovo izgubljena lopta za Bayern i još jedna šansa za Partizan da se priključi. Parker odličan pod faulom, postiže 2 poena, dodatno slobodno, 22 20 i još jedno bacanje. Bilo je priče još kad je došao Željko, on je u stvari došao na krilima te priče, rekao je, jako se dobro sećam, pošto sam bio valjda na toj konferenciji kad je prvi put došao, rekao je, želim Partizan sa 12 srpskih igrača. Rekao je, treba mi vremena da se uverim da li ta ideja može da se primeni u praksi, ali znate da je Partizan uvek bio rasadnik najboljih srpskih igrača, trenutno ih nema, ali znate da je naša ideja da nam oni budu okosnica u budućnosti. Ja bih volao da imam svih 12 igrača iz Srbije, jer mi smo avangarda u evropskoj košarci. Koliko je to realno ili kao to nije možda baš realno, ali vidjet ćemo u narednom periodu. Kao već je dobio neke informacije o našim igračima koji su potencijalni kandidati za Partizan. Najbitnije je da mi uspostavimo klub takav da svi ti mladi igrači žele da dođu kod nas. Moraju da budu svesni gde dolaze i tako dalje i tako dalje. Ali se vrlo dobro sećam baš toga, te priče o 12 srpskih igrača, mladim talentima, najbitnije je da svi oni hoće da dođu u Beograd i tako dalje. U Beogradu u smislu u Partizan, naravno. Ali eto, videli smo šta je bilo to. Znate šta je isto problem sa tim stvaranjem igrača? Samo da se ne lažemo, apropo Duleta i svega toga. Druga je ovo priča. Mnogo je vremena prošlo i pre svega drugačija je Evroliga. Kako čovek sam uhvati loptu, ovo je neverovatno. Trojice igrača Partizana prekinuti utakmicu, sa onim šta je bilo? Tehnička za nekoga. Macy dobio tehničku jer se žalio kod sudije, tražio je faul. 27-24 za Bayern, tehnička za Macy i lopta za Partizan. Drugačiji je format Evrolige. Mnogo se više utakmica igra. Nemate više kada da stvarate igrače. Nemate kada da radite treninge sa njima. Nemate kada da im se posvetite. Bukvalno imate po jedan trening. Ili si došao, imao si utakmicu, vraćaš se nazad, imaš jedan trening, sutra te čeka utakmica
ideš negde na ABA ligu, vraćaš se nazad, imaš jedan trening, putuješ na sledeću utakmicu. Katastrofa. Jeste, da, ja mislim da ćemo raditi za Zvezdan Šturm isto sledeće nedelje. Malo smo tu bili zakazali isto, a potpuno bez neke, da kažem, ono, nenamerno, da ne shvatite pogrešno. Ako mislite na košarku, to ne znam, mislim svejedno. Malo je, ja bih volao Trinkerija da sam vidio, ali očigledno da je to palo u vodu. Svakako da je Pablo Laso, mislim, vrhunski trener, tu nema dileme uopšte. Ali ne znam, ja znam da li to taj mentalitet, da li to što kažu može da prođe kod nas. Ja bi pre sad, mislim, možda bi bilo najinteresantnije vidjeti Igora Kokoškova, on je dobio otkaz u Efesu. Da li bi on mogao, da li je on taj tip, ja još nisam načista, mislim, a da ga jako dugo znam. Bravo. Washington trojka, 30-27 za Bayern. Washington 2 trojke iz 2 pokušaja. Rajaković, da, baš će da sve trči da dođe, da. Ali eto, ne znam, možda bi to bilo, ne, eto, Trinkieri mi je bio onako favorit, to je ono što se kaže lično. Mislim da nema šanse Sale da dođe. Sale je pružio i podršku Željku u celoj ovoj priči i mislim da nema nikakav odnos, niti želi da ima ikakav odnos sa Ostojom i sa celom tom pričom, tako da ne verujem da će dolaziti. Nešto mi se iskreno ne čini preterano da želi angažman po svaku cenu, Sale Đorđević, a drugo što je nezahvalno, ako god da dođe, morate shvatiti, nezahvalno ti dolaziš ovde sa već formiranim timom, gde je Ostoja priča kako nema para, kako nije toliki budžet koliki se kaže i ostale priče, znači ti praktično i ne možeš da računaš da ćeš nekog da dovedeš, sve i da dođeš, kažeš, ajde, eto, treba nam, nema, sad Washington treći put promašuje, ali opet lopta za Partizan, 30-27. Teško je da radiš onda s ovim, jer mislim, ako nije Željko mogao, kakve god da su odnosi bili, znate i sami kakav je tim. I ti ako nemaš sredstava za neka pojačanja, a treba ih i naći na tržištu, sad u ovom delu sezone, odličan alley-oop za Terika Jonesa i 30-29. 8 poena Terika Jonesa, evo, sredina, nije još ni sredina, 5:40 do kraja poluvremena. Tako da god dođe realno vruć krompir. Koraci su. Da. Pa jeste, Trinkeri bi to patetiku tačno, pa je dobro. Kako ono, familija, jeli? Ali možda je baš tako nešto u ovom trenutku potreban Partizanu, se nađe Trinkeri da odličan trener, mislim, to svakako. Da li on može da se uklopi negde ili ne može, to je druga priča, ali što se znanja tiče tu, ja mislim da nema neke dileme. I bio je već u Beogradu, zna sve kako Kalates pogađa i Partizan vodi. 31-30. Kako? Skočio je Kalates, ali na sreću nije se povredio. Zna sredinu, zna sve, tako da verovatno bi se mnogo brže uklopio nego bilo ko drugi, pod jedan, ali kažem, pod dva, šta ćeš sa ovakvim timom, šta možeš ti da promeniš tu ili da uradiš? Osim ako nije odnos igrača prema obavezama i... A kako, Bongice, ne pogađaš, imao je mis meč i opet ne može da pogodi. A onam u reprezentaciji drugi čovek.
Nema koša ni za Bayern. Evo koš Brauna uz faul 33-30 i još jedno bacanje čekam. Džikić bi bio najbolje rješenje, da, njega se zaboravio, spomenuo sam ga ovako u nekim našim razgovorima. Baš, samo što ja mislim da Džikić ne bi volio da dođe u ovo ovdje i da se petlja sa Ostojom. Drugo, vi zaboravljate vi, nije, nego pričamo nešto drugo pa smo zaboravili. Savić je otišao, znači Partizan je trenutno i bez sportskog direktora. A ne može klub da funkcioniše, pogotovo ako dođe novi trener. Kako ćeš? Ko će ti voditi to sve? Paspalj preuzeo, ali Paspalj ja mislim da ne može da... Mislim zbog zdravlja, ne zbog znanja ili ne znam čega, nego da... Da, evo što kaže Šonzi Mike, Džikić bi se potukao sa Limarom za 56 minute. Potukao bi se, ja mislim, na prvoj utakmici već. Možda i pre utakmice. Marko Mirković kaže, Željko je brend evropske košarke kao zvezdaš, kažem, ume na ime mnoge kvalitetne igrače dovede, stvarno ne znam ko je normalno mogao da ga naziva Turčinom i Slupčin Gadas. To smo mi, mislim da se ne lažem, to pod jedan. A pod dva, ja kažem, donekle razumijem navijače, oni uvek navijaju za svoj tim, pa sad što je vređanje deo tog navijanja, to je opet naš specijalitet, jeli? Da ne bude da ne zameram, naravno zameram, ali kažem, to je tako, tu smo gde smo. Jeste, to je bila ideja valjda u Partizanu, da Željko može da na ime da dovede igrače. Sad to je opet ova priča o budžetu i tako dalje. Da li su došli igrači neki koji su došli ovako bitni zbog para ili su došli zato što je tu Željko. A sad se malo više ipak vuče na to da su došli zbog para, a ne baš zbog Željka. Evo kao i ovaj mali Finac koji priča onako otprilike, dobro, ja sam tu još, pa posle idem, prezimio sam, što se kaže, u Beogradu i to je to. Hvala. Evo sam Milošević, kaže, sjajan stream. Hvala. Meni još i onako, meni je lepo u društvu da gledam, to je glavno. 34-30 za Partizan, 4 minute do kraja polovremena. Faul, jeste. Parker pravi faul, ali dobro. Mislim, nije dobro, ali navuko ga je. Sreće pa nije bio koš. Eto. 31-34. Još jedno bacanje. Utišala se, značajno se utišala. 32-34. Značajno se utišala. Hvala. Ma nisam, ja sam pglu. Ne bi radio ovo da sam pametan. Vjerojatno bi se ostajao da sedeo i pušio neki Thompson. Utišala se arena, baš onako značajno, iako Partizan vodi 34-32, ali to je, nema to, mali neki raspad u odbrani Partizana i mora timeout. 34-34. Nema te vatre, mislim, ni među navijačima, ok, bes, da, ono što je bilo na početku, vređanje i Vučića i Ostoje i igračima, zviždanje i tako dalje, ali evo sad se onako uvukla neka, da ne kažem baš kamerna atmosfera, nije tako, ali nije onako kao što zna da bude, posebno kada eto Partizan gubi na početku, pa evo sad je poveo bio, ali nema te vatre. Evo Jema kaže, ma kakvi Željko, svi zbog para. Kao vratit ćemo se u Partizan, da završimo karijeru, pričali igrači koje je stvorio Partizan i niko nije došao, jer naravno igraju za pare, a ne za ljubav, da se ne laže. Pa dobro.
meni nekad i to obraćanje, osim ako se ne vraćaš kao neki, da kažem, funkcioner ili tako nešto. Meni to vraćanje pod stare dane isto ne pije vode, ne znam, kako mi to, ako si već istrošen i više ti se ni ne igra i nije ti ni do čega, šta ćeš mi onda ovamo? Ali dobro se, to je... Evo, gotov je time out, nastavljamo dalje. 34, 3:26 do kraja polovremena. Šta kaže Marko Miković, kao što i Dončić loži masu da će karijeru završiti u Zvezdi, ako to i bude, bit će sa 39 godina kada ne bude mogao da hoda, pa da. Ne vredi, mislim, ne... Lepo je to, verovatno bi dao neku, neki mali impuls i tako dalje, ali šta znam, nije to baš uvek ni uputno. Kaže bi, po meni veća je prednost za... se zviždi Vanje, ušve Vanje u igru. Zviždi mu cijela arena. Ostade 34, bacanje su za Bayern, ali nema pogotka. Pa dobro, da, uvek donesu i nešto, pokrene, možda proda neke nauči neke fore, klince ili tako nešto. Ne, prvo bacanje se nije važilo. Evo sad, 2 poena, 2 bacanja za Bayern, 34-36. Ako može da naučiš neke klince nekim foricama koji su u klubu, možda i ponašanju nekom, jeli ti kao stariji, iskusniji i tako dalje, ajde, mislim, neki benefit može postoji, ali sada će to da donese neku prednost ogromnu ili da to bude neka promena gde će klub sad odjednom da ode na Final Four ili nešto, u to ne verujem. A da može pomogne ovako, da, privlačenjem publike, pa ne znam, privlačenjem medijske pažnje, sponzora, svetske možda pažnje, ako je neka baš ogromna svetska zvezda, to da, to svakako. Ali generalno to nije rešenje, mislim sad neko čarobni štapić koji će da ti promeni svet, i ako nemaš i dalje solidnu ekipu, džaba ti da ti dođe Michael Jordan. Portman daje trojku i 39-34 čas posla. Partizan serija, koliko je bilo? 10-0, a ovi sad serija 9-0. 36-39, 2 minuta do kraja polovremena. A ne, može Middleton pogodi. Pa jeste činjenica, mada Teodosića su zvali, još jedan pogodak za Bayern, sada je već 41-36. Teodosića je zvala Zvezda, mislim, nije se on ni nudio sam, niti... Možda je ovo bio faul za Partizan, ali na sreću na drugoj strani out. Gaženje linije, onda out, lopta za Crno-Bele. Zvali su iz Zvezde Tea, a sad, ako te zovu, ti ćeš da odeš, mislim, pa. On je rekao na kraju, samo to da kažem, to je ta mala razlika u tome kako ti pričaš sa javnosti i prema navijačima i tako dalje. I on je sam rekao da ne može puno da pruži, mislim na Tea, da ne može puno da pruži i da navijači ne očekuju previše. Pa su se opet navijači oduševljavali sa svakom njegovom ekstra akcijom, bilo ih je malo, ali eto, kad je bilo takvih akcija, svi su skakali oduševljeni.
Ja kažem, ako ništa drugo, eto što se toga tiče je bio Teo pošten, rekao ja ovoliko mogu, ako vi hoćete to, toliko mogu da pružim. Sad što je to možda na kraju bilo i malo manje nego što je rekao, to je druga priča, ali niko nije očekivao od njega da će da odigra 60 utakmice po sezoni. U prvoj petorci. Ovo je Fogtman poludeo, evo, još jedan pogodak za njega, 43-36. Odmah, čim Marinković uzme loptu, svi mu zvižde. Sad je još promašio polaganje. Ali kamerna atmosfera u areni, stvarno. Kraj polovremena. 36-43 za Bayern. Imao je Partizan 4 poena prednosti, 34-30. 13-2 serija Bayern. Pa zadovoljnije nego Mirka, ja mislim. Svako. Teška utakmica za Partizan. Eto, jedan taj moment, jedna dobra deonica gde su uspeli da se vrate i da povedu, međutim i to je kratko trajalo. Kako je došla ta serija Partizana 10-0, tako i otišla. Bayern kao da je ponovo, imao je te neke minute gde su stali, ali brzo su ponovo uhvatili ritam, vratili se i evo ih sa ubedljivom prednošću na poluvremenu. U areni mirno, na početku je bilo žestoko skandiranje, međutim kako je utakmica odmicala, tako je bilo sve tiše i tiše. Kažeš, on si majke nema me čak ni začuo da je onaj namerno oterao Obradovića i pumpa priču da se skrene pažnja. Da, pa da, to sam ja rekao još u prošlom u prošlom podcastu. Baš je to bila isto moja priča. Ljudi, šta se sve dešava ovo po NIS, ne znam, ovo, ono i tako dalje, i idealna priča, ajde svi da pričaju o Željku, da li odlazi, da li dolazi, nije bitno da li navijaju za Zvezdu, za Partizan, svi to pričaju. Diže se frka, drama, hiljade ljudi ga čeka na aerodromu, prenosi se snimci, društvene mreže gore i tako dalje. Ne bih vas zadržavao dalje, kao što vidite teška je utakmica i poluvreme, pa tu da se razilazimo. Srki će biti tu u subotu, pa ćemo onda da se nakačimo i da pričamo i o Veljku, i o košarci, i o predstojećem fudbalu isto, i o svemu drugom, pa da, što se kaže, da tu završamo. Za danas i za večeras, naravno uz nadu da će Partizan bolje igrati u nastavku. Iz svega možemo pozitivno da zaključimo, kakva god je situacija, da je dobro da nema incidenata i da, znate i sami da su najavljivali neki da može bude žestokih incidenta u areni, što bi značilo čak možda izbacivanje Partizana iz Evrolige, toga nije bilo. Pa se nadam da će tako ostati do kraja, po svemu sudeći i hoće. Eto, hvala puno, čujemo se u subotu u nekom standardnom večernjem terminu i onda za Zvezdu u sledeće nedelje. Veliki pozdrav svima, ćao, hvala što ste došli, prijatno.